na neki način i slučajnost na to uticala. Ja sam veliki filmofil i veliki ljubitelj Vojana Anovića i ja sam iz radoznalosti i filmofilije tražio jedan izgubljeni scenarij Vojana Anovića i onda kada sam ga našao skoro čudom, krenuo sam da ga čitam samo sa idejom da vidim šta je on tu napisao, a onda sam shvatio da je to remek delo i da je to nešto što nikad u životu neću imati takav scenarijo. Na moju sreću su to mišljenje podelili i producenti i razni drugi saradnici i onda je to na stup. Tako da je to prosto nešto što spada u onaj žanr što se kaže ne raste ono što čovek sadi, nego raste ono što Bog sadi. Pa bila je neka, otprilike ovoliko ljudi ko danas na konferenciji sa štampu je bio sastanak u Privrednoj komori Srbije, branše kinematografske delatnosti, neka velika svađa već oko nečega što nije sad više tako važno i Bijela je predsedavajući bio tome i to je stvarno bilo onako vrlo bur, trajalo je 12 sati, svi su se svađali, jedni misle ovo, drugi misle ovo, on je to vodio sa neverovatnom nekom moći da kontroliše tu stvar da je nekada uljudan, nekada drekne, nekada se složi s nekim, nekada se ne složi i ja sam prisustvovao tome ne zbog castinga Nečiste krvi, nego zbog toga što sam deo kinematografije. I gledajući Bijelo sam se mislio, Bože, što mi Bijelo, njegovo ponašanje me tako podseća na neki film. Koji me to film podseća? Nečista krv. Onda shvatim da gledam u Hadži Trifuna i bukvalno to što je on radio u životu u toj jednoj stresnoj situaciji je ono DNK onoga što je Hadži Trifun, samo ima bradu. Pa to će zavisiti od gledalaca u koje uđe film, oni će to da vide. Ja za sada, koliko imam uzorak, nešto malo ljudi koji su gledali, mislim da je to tačno to što smo mi hteli da uradimo. Meni je najvažnija kompleksnost shvatanja određene situacije, istorijskog perioda, ljudskog ponašanja, ljudskih motiva. Mislim da je jako važno i da film to omogućava, pošto je film zaista jedno dugometražni igrani film, je jedno od najkompleksnijih stvari u umetnosti, nešto kao simfonija u muzici, da je to prilika da ljudima omogućimo da na jedan komunikativan način shvate komplikovanost raznih situacija, raznih stvari koje se tiču i njihovog života. I eto, to je ono što je meni bilo najvažnije. Ja sam ovde odavno, ja sam baš ono stari posetilac Palića. Ja obožavam ovo mesto i svima preporučujem da kad god su u stresnoj situaciji da dođu na Palić, jer prvih nekoliko dana to iscurivanje stresa i energije u ovoj depresiji je nešto što nema nigde na planeti. E sad, istina, ja sam jednom ovde ostao, na primjer, 10 dana, boga mi, ne znam kako je vama ovde, ali jedno 5-6 dana počinje da bude suviše mirno i onda čovjek mora da se nečim uznemiri. Ali dakle, ja ovaj ambijent obožavam i na neki užasno čudan i neočekivan način ta melanholija Borinih dela i toga što se smatra za mentalitet juga ima neke veze sa ovim, sa tom mirnoćom ove depresije, sa tom nekom dubinom ovog stanja. A takođe i ta multinacionalna situacija koja je u kome film se dešava 1850. u Vranju, koja je u tom trenutku u Osmanskom carstvu i gde paralelno žive razni narodi kao u toj jednoj velikoj imperiji multinacionalnoj i to nekako isto ima veze sa ovim što vi živite.